Naći u knjigama ili u nekim vašim ovakvim javnim nastupima kao što je ovaj danas. Kako ste vi došli do toga da znate? Pa jednostavno učim svaki dan po 7 sati. Učite? Pre podne. Posle podne se družim sa pametnijim od sebe pa saznam još više. Dakle, ja u stvari nikada ne gubim vreme. Najvažnija stvar je ne gubiti vreme. Ja sam imao baku koja me podigla, profesorka francuskog jezika. Kad god me videla da nešto se majim, ona kaže, Dene, gubiš vreme. Tako da sam imao tretirao svoju decu uvek, gubite vreme, radite nešto. Nije važno, igrajte se, ali se igrajte. I sad, znači, kad mi kažemo da vi pišete knjige koje se bave teorijom zavere... Ne bave se teorijom zavere, bave se zaverom. Praksom zavere. Aha, znači to nije teorija, to je praksa. Tajna albanske mafije koja je izašla tačno pre 29 godina. U iste godine mi je izašla i knjiga Varvarstvo ime Hristo, diplomatski odnosi Srbije i Vatikanu, 900. do 946. To ni malo nije teorija zavere. Jasenac nije teorija zavere. Stepinac nije teorija zavere. Praksa zavere. Evo sad to će tog praksom se zavere da proglase za sveca možda, a možda i neće. I sad ćete vi nama praktično da kažete, odakle vama tolike informacije? Informacije su svuda oko nas. Samo treba slušati pažljivo, kažem, treba se družiti sa pametnim od sebe, treba se družiti sa ljudima iz struke. A pošto ja pišem o špionaži, ja najviše volim da se družim sa penzionisanim špionima, obaveštajcima, jer svi penzionisani obaveštajci su puni informacije i nezadovoljni jer nisu imali kome da kažu. To je, država nije bila dovoljno pametna da ih sluša. I onda kad se pojavi neki Dejan Lučić, oni su zadovoljni da mi kažu. I najvažnija stvar je u stvari povezivanje informacije. Ono što ja govorim, korišćenje našeg kvantnog uma. Srbi imaju kvantni um. Kvantni um je nekonvencionalni način rešavanja problema ili otkrivanja tajne. Kada složite puzle, sve vam je jasno. Sve smo razumeli, samo ono što nismo shvatili vezano je za same te informacije. Rekli ste da svuda su oko nas, ili pritom mislite pre svega na internet ili na... Svuda, i internet i razvoj. Ja putujem po svetu, bio sam u Americi, ne znam, sad ću da idem u Ameriku, u Njujork i Vašington. Bio sam u Azerbejdžanu, Teheranu, Dubaju. A kako znate koja je, recimo, prava informacija, koja je dezinformacija? Pa vrlo jednostavno, ako poznajete istoriju, onda znate sadašnjost, onda znate budućnost. Ne menjaju se... Znači, narodni pevač obično peva narodne pesme, ne peva blues. Znači, Vatikanu otprilike uvek ima istu politiku prema pravoslavnim narodima, kako ima i pre 100 godina i pre 200 godina. Sionisti imaju istu politiku prema Rusiji, kako imaju i pre 100-200 godina. U stvari, ne 200, nisu tako da postavljaju, ali ti krugovi. Znači, istorija se stalno ponavlja. I kad znate istoriju, onda znate kako će ko da reaguje. Postoji metodologija rada obaveštene službe. Recimo, engleska obaveštena služba koja je najbolja na svetu, ima svoju metodologiju rada, rada preko... Na svaki 3000 ljudi u nekoj zemlji on ima jednog svog čoveka. Sad, onda tačno možete znati koliki broj postoje britanski špijun u određenoj državi prema broju stanovnika. Uzmete Digitron i izračunate koliko špijuna postoje u Rusiji. Koliko u Srbiji. I do kog ste broja došli kada smo u pitanju? To je čisto Digitron, nemate mene pitati matematiku, to sam uvek bio loš. Znači, vrlo jednostavno, sve možete da izračunate. To nisu špioni, ne moraju to da budu. Ne, pitam vas da bismo zaključili, nas ovdje je sad četvoro, pa da vidimo koliko je to da li... Na 3000 ljudi jedan. Na 3000 ljudi jedan. Kako se manipuliše sa tim, kako postoje oni agenti. Nisu to špioni, James Bondovi neki. To su ljudi koji posmatruju, koji slušaju i koji utiču. Kako se manipulišenje? Vi im obećate da će njihovo dete, koje je genijalno, fantastično, pametno, a ide u drugi razred gimnazije, dobiti stipendiju nekog engleskog fakulteta ili američkog fakulteta i oni to ispoštuju. I naravno, taj tata koji je direktor gimnazije ili neki ministar, sledećih 10 godina pažljivo radi da bi obezbedio svome detetu ne samo stipendiju da završi fakultet, nego i karijeru. On, to dete završi neki fakultet, neki Yale, Cambridge, Oxford, vrati se kod nas, i naravno, njemu je zagarantovana karijera opet u okviru naše zemlje. A kad završi karijeru, on će svoje dete nabaciti istim tim čikama Englezima koji će voditi računom. Tako da Englezi kažu da je tek treća generacija špijuna dobra. Sve što vi pričate izaziva ogromnu pažnju i o tome nećemo sada. Mislim, to je aksijom, apsolutno je nepotrebno sada gubiti vreme. Ili postoji neka informacija koju niste smeli da objavite, koju ste ostavili kao nešto što je onako samo za uže društvo, što bi se rekli? Pa, pazite, ako je informacija koju neću da objavim, onda nije ni za uže društvo. Što znači da nemate poverenja ni u koga? Imam poverenja, ali nema potrebe ljudima govoriti, jer ljudi nehotično mogu da prenesu informaciju dalje, pa ta informacija dođe do naših neprijatelja. Ono što je karakteristika moje knjige je
da ja u stvari istražujem, ranije sam obrađivao istorijske podatke, recimo sledeća knjiga profesora smrti će obrađivati sadašnje špione. Znači, govorit ću o agentima uticaja koji su na političkoj sceni danas. Sjećate se Vladara i Senke 94. godine kada moj drug Franko Simatović, kad ga Marić pita jeli, kad ćeš da mi daš izjavu kako je sve bilo, a Franko kaže, pa se ti piše u Vladarima i Senke. Dobro, vaše knjige poput, kako beše, Islamska republika Nemačka. Islamska republika Nemačka, kada je izašla 99. godine, promocija je bila ovde preko puta u Studentskom kulturnom centru, bilo je 450 ljudi, pod onom bombe su spadale po Beogradu. To znači 99. Da. I da, Islamska republika Nemačka 1, 99. godine. I onda je ušao Lav Geršman i onda sam svima laknulo, kažem, evo, Lavić je ušao, sigurno nećemo biti bombardovani, i nismo bili bombardovani. Dobro, sad je 2017. I onda su ljudi rekli, kad se završila promocija, obaveštajci u prvi petara, kaže, Dejan, ja si preterao, to si napisao knjigu da zavitlavaš Nemce što nas bombarduju. Kažem, ljudi, ja sam pisao knjigu 5 godina, pa to su danas 3 knjige u izdanju Lagune, nije mi padalo napad da će da bombarduju Srbiju u 20. veku, neko da što bombarduje glavni grad jedne dobre i lepe države. A kad sam 2000. objavio drugi tom koji se zvao tada Zavara američkih Hazara i gde sam rekao da će država Izrael polako da bude puštana od američkih Hazara i da će se obnoviti država Hazara, i onda su tek viknuli na mene, to je glupost, i znaš da Jevreji vladaju Amerikom, ovo ono, kažu, ne Jevreji, Hazari. Razlika između Hazara i Izraelaca je velika. Hazar će da proda državu Izrael za pare, a Izraelac je nikada neće prodati. Izraelci vole svoju državu i ne žele da im se uništi država, a ti vladari i senke hoće da im unište državu i da ih presele na teritoriju između Crnog mora i Kaspijskog jezera. Evo, prvo 2008. godine Tatjana Gračova, načelnica Vojne akademije Rusije, napisala knjigu Sveta Rusija protiv Hazarije. Znači, 8 godina, 2008. Rusija išla, 2009. kod nas, znači 8 godina kasnije je GRU, znači Vojna obavještajna služba Rusije, kasnio u odnosu na tog lakog pisca špijunskih romana Dejana Lučića. A evo sad nedavno je... A zašto to tako kažete, lakog pisca? Ko vam to kaže? Zato što, pazite, mene nikada ne zovu kad su neke diskusije. Kad ste vidio meni u RTS-u da govorim o geopolitici? Dolaze neki ljudi koji se ne razumiju geopolitiku i koji se ničim nisu dokazali da nešto znaju. Zato što televizije koje su pod kontrolom države... Pazite, ja nisam, kad je izašla knjiga Tajne albanske mafije, došao na RTS. A u knjizi sam objavio listu albanskih špijuna i mafijaša po državnom svetu. Ramiz Alija, diktator Albanije, smenio Hekurana Isaja, šefa Sigurimije. Znači, to je događaj. Pisac knjige smenjuje faktički šefa obaveštajne službe susedne države. To naše službe nisu uspjele da urade. Ja ne dođem na RTS kod Vučevića. Zašto? A da li ste ikad imali prilike da postavite pitanje onima koji pozivaju vladare i senke? Da li vi primećujete se glavne urednice RTS-a ne menjaju kad se promene političke stranke? Saša Tijanić je bio čovjek koji je trajao malte ne vekovima. Čekaj, da li sad će neko da kaže pa nema potrebe, se menjaju kad dobro rade svoj posao? Da, da, da. To što ste možda vi nezadovoljni ne znači da su drugi. I Dejan Lučić ne dođe na RTS sa knjigom Tajne albanske mafije. Sa Varvarstvom u ime Hristo koji sam pisao sa genijalnim profesorom Dragoljubom Živojinovićem. Ovakva knjiga. Ono što hoću da vas pitam jeste da mi odgovorite da li ste ikad pokušali da dobijete odgovor na to pitanje? Da li ste pravim ljudima uputili to pitanje? Kome? Vujoševiću? Recimo. Pa zvala sam ga. Bujkete, znam ga. I? Ne odgovara niko nikada. Ili odgovori, pa vidjet ću, ne daju urednici, kao ono, urednici ne daju. Bio sam na RTS-u jedan put u 7 ujutru, jedan put uveć u 11, jedna sjajna novinarka koja je znala oko GMO hrane i zaprašivanje i tako dalje, dovela me sa 2 homoseksualca profesora univerziteta koji su govorili da je to teorija zavere, GMO i ono zaprašivanje. Danas sad i čistačice znaju da nas prskaju teškim metalima, da je GMO hrana štetna, ali pre recimo 2 godine to je spadalo u teoriju zavere. O tome ćemo nastaviti da pričamo, obzirom da sam obećala Urošu da ću dozvoliti da u jednom trenutku napusti našu emisiju zato što se čovjek vraća na sajam, ali pre toga, Uroš, samo da mi kažeš koliko si, tebe nisam pitala, koliko si zadovoljan sajmom ove godine? Ja sam zadovoljan, dakle, veoma. Dakle, već sam navikao, naš sajam jeste nešto što čudi strance,
imao sam priliku, pošto su mi knjige izašle i u drugim zemljama, recimo, bili su mi gosti izdavači iz Italije jedne godine iz Mađarske, oni su fascinirani. Dakle, drugi sajmovi ne izgledaju tako. Obično služe da se upoznaju pisci, izdavači, sarađuju. Ovu energiju, veliki broj ljudi, dakle, pisci, štandovi, ovo zaista je nešto, mi smo to mi namerno napravili, to je nekako se sajam sam nekako pretvorio u to i mislim da ga trebamo dobro, dobro čuvati. Puno ti hvala, evo prešli smo na kraju emisije na ti, prosto čovjek ne može da laže, persirali smo jedno vreme pa smo prešli na ti, poznajemo se dugo. Zahvaljujem ti što si bio gost i želim ti puno uspeha dalje sa knjigama koje radiš i sa svim onim stvarima koje čine tvoj život. Hvala, bilo mi je zadovoljstvo zaista. Da pogledamo sledeći profil i da vidimo ko je sledeći gost. Naš dragi Draško. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Kako ste nam, Draško? Odlično, srećan rođendan. Jo, hvala. Zvolite jednu knjižicu. Hvala puno. Ko peva zlo ne misli, pa baš lepo. A ko misli, kaže, nije mu do pesme. Biće da je tako. Izvolite. Hvala. Hoćemo na ti, na vi. Evo neke sve knjige, pa na ti. Ma možemo na ti, da, da ne bude kao sam. Evo donosim nekada vidite ovako šta se sve radilo. Ovako, vidite, ovako radilo. To su sve knjige koje stoje iza imena Draško Ačković. Kaže, sabrana nedela. Pa dobro, dakle, da vidimo ovako. Prostitutke rata, kad telo postane roba, džungla na estradi, to čini mi se nešto što se najviše vezuje za vaše ime, po čemu ste najprepoznatljiviji, je li tako? To je posljedno. I džungla na estradi 2. Boga mi. To je bila, što kažemo, hronika, ona estrada. Sve što se desilo, znači prava hronika, ona bez uvijenja. Bez uvijenja. Vi ste nešto poput Dejana Lučića u svetu geopolitike, vi ste na estradi. Jeste imali vi probleme sa tim što pišete? Estrada i početak najstarijeg zanata. A problema, pa svako ima problema koja se bavi javnom rečju. A ovo je sad posvećeno tako sajmu knjiga. Rasta je bila čuvena sajam knjiga, kaže ovako, a kaže, obraćamo se svim televizijskim voditeljima, još pet voditeljkama, još pet dana je ostalo do sajma knjiga. Brzo sednite, prionite, pišite i spremite novo remek delo. Lepo. Zato što se najbolje prodaju knjige voditeljkama televizijskama. Kako, ajte još jednom. Najbolje se prodaju knjige televizijskim voditeljkama. Znači, pet dana je... I onda kad napišu knjige, onda čitaoci žele da čuju o njima šta one misle. Ali znate šta se tu često pojavljuje? Ja vam sugerisao da napišete knjigu. I to treba da bude ljubavni špijonski roman. Možda u nekoj perspektivi. Ja pišem špijonske i ljubavne romane, vi ljubavne u špijonske. Da bude kod vas dominantna ljubav. Kod mene, recimo, kineska osjeti ljubav između Nikolete Laban i Mosadovog agenta, možete misliti. Jel ste čuli moje pitanje? Šta ćemo ako postanemo konkurenti? Kaže, nema jake zvezde bez jakog partizana. Tako je. Ne bi imao lepšu konkurenciju, morate da priznate. Hvala puno, hvala. Draško, kako birate naslove za svoje knjige? Jel vas neko savjetuje? To je nominacija, ja sam počeo pišemo, mislim, tu smo, Dejan, isto godište. Tad je bilo ono pravo nominacija, prvo kad nije mogo svako piše. Drugo, da bi tekst stigao do novina, onda mora da ide kod lektora, pa lektor to sredi, pa da glavnom uredniku. I onda sam uvijek učio najbolje, kad sam vidio šta sam napisao i šta je izašao. Kad sam vidio koliko je tu bilo loših stvari i tako se, znači, najbolje se uči samo rad i to vreme, kažem, ne vraća se više tako lepo vreme kad nisu ni postojali ti tabloidi, kad se pisalo, kad su se novine čitale i kad su se sve prodavale novine sa fantastičnim tiražima. Da, to su neka prošla vremena, tako je. Ali dobro, možda se i vrate ta vremena. U nastavku programa gledamo anketu. Mi smo posetili sajam knjiga i pored odraslih oduševio nas i veliki broj osnovaca i srednjoškolaca, ali i brojni gosti iz regiona. Ja sam stigla iz Bosne, iz Brčkog. Stigli smo jutro, super je. Ja sam sa mojom sestričinom i njenom dečicom došla, nisam znala da je porodični dan, ali sve jedno. Došli smo, jedva smo dočekali ovaj sajam, volimo i uživamo svake godine. Uživamo svake godine! Ja volim kriminalistiku da čitam, to mi je najinteresantnije, najprivlačnije, zato što uvek te onako vuče da želiš da čitaš više i više, jer ne znaš šta će kasnije se desiti. Isto ta kriminalistika, samo što malo više da vuče ka trileru, na primjer. Ali tog tipa isto knjige volim. Tek smo stigli, iz Sarajeva smo inače, i da kažem, zaista prvi pogled na ovaj sajam je nešto što me utuševilo.
zaista je dobro, a evo tek smo krenuli, ja mislim cijeli dan, bit će zabava. Ja sam stariji čovjek, volio bi da čitaju ovi mladi. Volio bi da čitaju mladi, da ne čitaju ove voditeljke s televizije i Suzanu Mančić, nego čitaju pravu lektiru. Nije to toliko krivica do izdavača, to je krivica do onih nastavnika u srednjim školama i u osnovnim koje ne pročitaju knjigu od diplome na Filozofskom fakultetu. Trenutno Mirjanu Bobić, njenu zadnju knjigu, ali vidjet ću da li ima još nešto što bi me zanimalo na tu temu. Mi smo iz Osijeka, došli smo na sedam knjiga i kupili smo rječnike, stranih riječi, latinske izreke i francuski jezik. Veličko mani lektiru. Posle smo čitali Kraljinu i sad čitamo Mi djeca stanice zo. Neku heroinu nemačku knjigu. Ima za raznih zanimljivih knjiga. Uzela sam neke avanturističke i... Čitam i dalje, recimo, Vladetu Jerotića. Stalno se vraćam njegovoj literaturi, njegovom religioznom osvrtu na književnost. I to uvijek nekako povezujemo sa gradivom, sa modernom književnošću, sa Dostojevskim itd. I obično preferiram taj psihološki domen u stvaranju. I dakle, još uvijek sam tu negdje u toj nekoj struci i vrtimo se u krug. Tako je sa književnošću. Volimo da čitamo van školskih tema, neke tinejdžerske knjige. Koje? Pa možda... Dobro, sada su izašli kao nove, modernije, od nekih youtuberki, vlogerki i tako, i to nam je interesantno. Volim da čitam isto školske, tako nešto veze škole i neke zanimljive knjige. Preporuka je za roditelje, da se manu javnih stvari i da gledaju svoju decu i svoju budućnost. Bez knjige nema čovjeka. Nema čovjeka bez knjige i bez ovog. Ne dobija se samo obrazovanje, dobija se i moral, i poštenje, i čast, i samopoštovanje. Kategorije koje u ovoj današnjoj Srbiji je smešno i da spominje. Da, ponovo smo u studiju. Jovana, ostalo je taman toliko još vremena za druženje sa vama da nam kažete privatno šta vi volite da čitate. Literatura, provokaciji, sveto pismo, naravno kao najuži izbor i jako volim epsku fantastiku. Koliko ste puta pročitali sveto pismo do sada? Desetak puta sigurno, korice do korice. I uvijek možete iz početka? Da. Nađete uvijek nešto novo? Uvijek. Eto, to je fantastično, zaista. Sa svakom knjigom, sa svetim pismom posebno. Znate da svetim pismom može da se gata. E pa to već ne znam. Imate nešto da se interesuje. Vi otvorite sveto pismo i bacite pogled i na pasus kojim vas padne pogled dobijete odgovor. Ne bih se složio s tim. Probaj, da vidimo. Da li profesor teologije ili pisac špijunskih romana zna više o odgovorima? Dobro, eto, to je znači prilika za naše gledalce da oni sami zaključuju ko je od vas dvojice bio u pravu. Jovane, puno vam hvala što ste bili gost do ovog trenutka. Mi idemo na sljedeći profil. Pa da, danas su gosti koje ne treba posebno predstavljati, toliko su poznati da uz ovaj profil samo potvrdimo. Dakle, dobrodošlica za vas. Hvala, drago mi je da sam ovde, a i drago mi je da sam vidio neke fotografije koje ne znam ni gde sam ih okačio, ni gde su bile, ali svaka jedan čas kako ste ih našli. Poznajete li ovog gospodina? Moj školski drug, još jedan. Zato vas i pitam, da, školski drugovi, zaista, eto jedne informacije, ovo je Draško. Moj drugar stari. Sjajno, izvolite, smestite se, dakle, išli ste zajedno u školu, eto, fantastičnog susreta. Pa evo tu, negde iz komšiluka, tako. Jeste li imali skoro proslavu neke mature? Mi smo Šumatova zajedno išli, znaš. Tako je. Ne? Obično se skupljaju ljudi, oni koji završe fakultet ili srednju školu, a sa osnovnom školom redko ko se ovaj... Da, da. Aha, to pričate znači o osnovnoj školi, dobro? Da, da, u Aleksa Šantić, Svetozar Marković. Dobro. Sada braća Ribnikar. Da, sad je braća Ribnikar. I kako vam se sada čini kad sretnete svoje neke prijatelje i kad vidite šta su oni postali u svojim životima? Jel se to moglo naslutiti kad su bili deca? Pa ima, recimo, glavni junak moje knjige Vladari i Svenki išao sa mnom u osnovnu školu, Ray Ban. Frenki Simatović i sa njimi išao u osnovnu školu. Da, ja ga se ne sjećam, ali nikad ne bi pretpostavio da će imati takvu karijeru. Miroslav Tuđman je išao sa nama u osnovu školu. Je li tako? Sin Franje Tuđman, pa da, isto Šantić išao. A direktorka škole, Tome File žena, je išao, koja je napravila u braće Ribnikar francusku školu. Da, Milemaš. Da.
Da, i sada sa ove vremenske distance, koliko je ta neka asocijacija prisutna? Da li su ti ljudi postali ono što je očekivano ili je to otišlo u drugom pravcu? Ja mislim uvek otprilike 5% ljudi uspeju u životu, a 95% budu normalni ljudi, neki inženjeri, lekari. Kod mene u razredu je bilo nekoliko njih koji su profesori univerziteta. Ali to je uspeh u životu, ali javne ličnosti. Da. Ja mislim da u to vreme smo toliko fino i lepo i slatko i mirno i bezbedno živjeli da nas uopšte nije interesovalo ko će šta da postane. Čak mislim da ni mi nismo mnogo razmišljali o tome ko će šta da postane. Ja sam osam razreda osnovne škole. A ti si poseban, nemoj ti. Šta želite da budete kad porastete? Ja sam napisao, želim da budem novinar, pa poznati pisac. I sve si uradio. Fantastično, to je znači ispunjenje svih nekih svojih vizija i želja, jel? Ko ima cilj, naći put. To je lepo. Sanja, vi ste se iznenadili kad ste videli ovaj prilog o vama, iznenadili ste se fotografijama koje vas vraćaju u neke davno prošla vremena. Pa bilo je i tih iz davno prošle, ali su bile i neke fotografije, recimo kad je Balkanika bila, vidim tu u Trstu, pa smo kao išli turistički da posetimo nečuveni dvorac Miramare blizu Trsta. A kako da kažem, mi gde god idemo slikamo se, a bili smo, hvala Bogu, na toliko lepih mesta u svetu da su sve te fotografije jako interesantne i egzotične, ali jednostavno toliko toga ima i onda prosto ne možeš da odvojiš neko vreme da se prisetiš svega toga što je malo i tužno, što bi bilo mnogo bolje da se malo podsjetimo. Da. Pa, ne samo to, nego, znaš, pogledamo slike iz Pakistana i ja se odmah setim kako smo se proveli, šta smo doživjeli, šta smo vidjeli ovako. Zaboravim taj Pakistan jer kao da nikad nisam bio. Čak ste radili i neke putopise koje sam ja gledala na, čini mi se, RTS-u. Pa mislim da je to jako uspela priča jer ja sam, ne znam koje davne godine, kupio jednu digitalnu kameru da svi porodično odemo u Tursku na letovanje pa da se slikamo. To tam nije bilo tako mnogo, ali nije bilo ni jeftino. Međutim, kad smo došli u Beograd, toliko su ispale dobre ne fotografije, nego taj video, da sam ja onda svom sinu Andriju rekao, kad imao 16 godina, e ti lepo sa nama ideš u kinu, pa ćeš ovu kameru malo da slikaš, pa nama da bude uspomena. Na kraju je to toliko ispalo dobro da smo mi za RTS napravili dve ili tri emisije iz Kine. Eto kako se to lako radi kad neko zna. Pa da, ali znate kako, možda kad ste rasterećeni, kad vam nije to posao i kad to radite opušteno, uvek najbolje radite. Evo mi kad smo bili, pošto smo bili Titovi pioniri, tad nije bilo selfija, slikanje, nego se slikaš jednom godišnji u odeljenju, pa kako god ispadne. To ti je, što ti je. A imali smo smene, se sećaš. Pa da. I plave matiliće i marame. Marame plave smo mi imali, nisu crveni imali. Lepo, Sanja, naša današnja tema vezana je za čitanje, za knjige, sajam knjige, pa je logično da negde pričamo o tome. Kažite mi, koliko se čita u svetu muzičara? Koliko ste vi zaključili da vaše kolege negde čitaju? Pa, nekako mi je teško o tome da pričam, jer i sam ne uspevam dovoljno da čitam koliko bih hteo. Ali, eto, recimo, među omiljenim piscima je jedan roker iz Norveške, Joe ili Jo Nesbo, koji je čuveni norveški pisac i mislim da je, zahvaljujući njemu, i Norvešku neku... Jo Nesbe, da se ne zove tako? Nesbo ili Nesbe. Ima ono O sa onom crticom, pa ne znam kako se izgovara. Ali ja sam čitao nekoliko njegovih dela. Najlepši mi je bio neki Crvendać. To su najobičnije priče iz kriminalističke istorije Norveške. Međutim, on tako dobro to piše, tako vas priveže za stolicu, tako drži pažnju. Je li tako? Da. Samo što oko Dejane su sve činjenice i stvari koje su zaista takve kakve jesu, a ovo je pisac koji izmišlja, a plus je roker i pevač neke grupe Didere ili tako se nekako, ne zaboravim kako se zove. Eto, to je nešto, a ja, inače, najviše volim literaturu koja je vezana za Nepal, za Tibet, jer mi je velika želja u životu da tamo odem, ali što sam stariji, verujem, će sve teže da odem. A zašto? Što to ljude privlači o tim egzotičnim krajevima? Šta je tu? Pa mislim da me privlači mesto odakle smo svi postali. I to je koliko sam čitao do sada. Ako te privlači, ti si sigurno čitao Ernst Muldasheva. To je jedan genijalan tip. On je ruski akademik, oftalmolog, ali je čak smislio
način kako da operiše oči koje nikad niko nije smislio, neka ta oftalogeometrija, tako nešto, i dobio razne nagrade, zaradio neke parice i otišao sa svojom ekipom na Tibet i tamo je boravio ne znam koje vreme i posle je napisao sve što mu se dešavalo i Boga mi posle te knjige malo sam promenio mišljenje o svemu i o sebi i o drugima i o svetu i o univerzumu i mislim da u toj knjizi i pogotovo još nekim drugim knjigama njegovim postoje neke tajne koje više, čini mi se, nisu baš takve tajne. Tibet se veoma često pominje kada se priča o nekim mističnim događajima, ljudima koji su tragali za okultnim stvarima. Recimo, meni pada na pamet Marija Ošić i mnogi drugi koji su se time bavili početkom 20. veka, krajem 19. Tako da je Tibet bio targetiran kao to neko mesto koje treba istražiti u svakom smislu. Jasno mi je otkud to interesovanje. Dene, kako pronalazite vi temu za svoju novu knjigu? Jer sad u ovom trenutku razmišljate o nečem novom. Evo, čim ne, tako pišem, se lepo smete... Ja sad pravim serijal o 4 knjige. Prošli je bio serijal o 4 knjige Teorije zavere. Sad će biti serijal Profesori smrti 4 knjige. Kažem, ja uživam u pisanju knjige. To nije za mene posao koji se, da se ja mučim nešto. Ja uživam. Konfucije je rekao, ako čovek radi posao koji voli, nikada neće raditi. Znači, uživaće. Ja verujem da i Sanja kad pravi muziku, on uživa u tome. I vrlo je bitno, kad radite sa ljubavlju, kao što i kad kuvate s ljubavlju, mnogo je lepša hrana. Tako i pisanje, kad pišete knjigu i uživate u njoj, to se oseti. Ja kad je tmurno vreme, ja ne pišem, onda samo čitam, podlačim, slažem podatke itd. Kad je lepo vreme, onda čovjek ima energiju. Bog nam daje tu energiju da želimo. Ali bi se vratio na Murdaševa i ovu knjigu. Evo, kod Tibeta. Ono što meni je postalo fascinantno, tamo je Murdašov našao u pećinama, genofond je bio, gde Tibetanci čuvaju, sveštenici, čuvaju ulaz u te pećine gde se nalaze u stvari vanzemaljci koji su u nekom polusnu. Samadi, da. I ti što sanjaju u tim pećinama zovu se sanjasi. Na srpskom vrlo sanjasi, oni koji sanjaju. Priča se da postoji nekoliko manastira, neki čak spominju 6 manastira srpskih na Tibetu. Ja bih volao da odem tamo i da vidim koji su to, ako je neko odlazio. Srpskih manastira? Da, da, da. Mnogo više smo mi povezani sa Tibetom nego što mislimo. Mi nismo svesni da recimo ima 200 miliona potomaka naših u Indiji, Arijevaca. Ovaj što je analizirao Kjosov genetiku, ustanovio je da ti Arijevci kojih ima 200 miliona, koji su govorili nekada jezikom koji se zove Sanskrit, skriveni san, imaju DNK vrlo sličan Srbima. Tako da, svet je mnogo drugačiji nego što učimo u školama. Škole su u stvari mesta gde nas uče lažima. Naša istorija je falsifikovana po nalogu Londona, Lord Disraeli na Berlinskom kongresu naredio da bi se priznala država Srbija, da mi moramo da se odreknemo sve stvarne istorije, da istorija počinje od Nemanjića, a da smo mi došli na Balkan. A zašto je to bilo važno? Zašto je važno? Bilo je važno da bi ispalo da su Jevreji najstariji narod na svetu, a ne Srbi. Znači, ti si opetska konkurencija Davidu Ajku. Mnogo znate vas dvojica. Pa isto smo godišnji. A da se ustanovi koji je narod najstariji, možete na Google da ustanovite, pogledajte koja je godina srpska, koja je jevrejska, koja je kineska i koja je masonska. 7525, a jevrejska mlađa. Ali vi da odete po svetu da pitate nekoga koji je narod najstariji u Evropi, se će vam reći pa Jevreji, naravno. Niko neće spomenuti Srbi, a Srbi su najstariji. I mrzeno zbog toga što smo najstariji narod, zato što smo mi Arijevci, što je srpski jezik utkan u sve evropske jezike. A koliko je to teorija zavere? Po celoj Evropi su vam toponimi srpski. Evo, glavni grad Britanije, London, druga polovina je Don. Don je ravničarska reka, imate Don u Rusiji, imate Don u Normandiji, u delu Francuske. U delu Francuske, to je Normandiji, imate grad Brest. U Rusiji imate grad Brest, drvo Brest. Oni u Normandiji nemaju pojma da je to vezano za drvo Brest. I sad će neko da kaže, to su slučajnosti samo. To ste prosto pronašli nešto što možda... Nisam ja pronašao sanjanski, pronašao recimo stotine toponima po Britaniji, jer je tamo živeo, koji su vremeno menjali.
Ranka Kunić je napravila knjigu srpsko-kelske paralele, srpsko-belske, belške. Belšani su kamrici. Stotine i stotine reči kamrijskog, belškog jezika i srpskog ist. Astal, nije turska reč. Nego? Nego je srpska reč koju koristi i Belšan. Dolina se na belškom jeziku, na kamrijskom, kaže dol. Bol se kaže bol. Jagnje se kaže bekan. Posebnu jednu emisiju ćemo da napravimo upravo na tu Imate temu. Imate Radovana Damjanovića koji to mogu bolje zna od mene. Pa da, dobro, mislim da je jako dobro da Dejan, u stvari, dok piše, on je zadovoljan, ali mislim da je zadovoljan što će i to što on zna i što je našao i što je pronašao, da još neko pročita i da vidi. Svakako, to je želja svakog pisca. Najvažnije je stvar mladim ljudima otvoriti mozak. Da ne veruju ono što pišu ti mediji, mainstream, kako ih zovu. Ti mainstream su mediji, ti su pod kontrolom, oni apsolutno lažu. A da li to knjiga može? Da li knjiga može da otvori taj kritički pristup stvarnosti? Može. A najvažnija stvar je prvo rešiti. Više neću da verujem ono što mi serviraju RTS 1, RTS 2, gde se pojavljuju veliki političari koji vas lažu. Svi političari lažu. Ima ona nešto, kaže, kako gluva devojka, kaže, uvek je pogađala da političari lažu. Dođu novinare da je pitaju, kaže, a kako vi znate da lažu? Pa kaže, potvaraju usta. Pa dobro, ali i mi to ovde radimo. Ali mi nismo političari. Ona je otkrivala kako političari lažu. Čim otvore usta, lažu. Treba čitati knjiga, treba porediti, treba imati otvoren um i stvarno znati da smo mi lepi, pametni, najstariji narod na svetu i da nas zbog toga mrzi da nas satiru. Ja mislim da je to aksijom, da se to ne dovodi u pitanje. Pogledajte našu muziku. Pa da li znate da ima 10.000 reči srpskih u persijskom jeziku? Evo Sanja zna recimo, pesma je po nas povedala, Ruse kose curo imaš. Pevaju Persijanci, misle da je persijska pesma. Pevaju Turci, misle da je naša, Bugari, da je njihova. Albanci, Makedonci, Grci. Ja sam bio jednom... Svi prisvajaju tu pesmu. Svi prisvajaju. Jednom sam bio u Skoplju sa grupom u kojoj sam tada svirao 2000. godine, Balkanski... Balkani takune, Balkanski konji se zvao. Vlatko Stefanovski iz Makedonije, ja iz Srbije i tako dalje, iz Hrvatske, Tamara Obrovac. I onda smo posle koncerta bili u jednoj kafanici i bio orkestar. I krenuo je tu pesmu. I ovaj Grk krenuo na grčkom, ovaj na turskom, rekao, čekaj, bre, svi su prisvojili. Ko internacionala. Ne, ja kažem, kako bi to bilo lepo kad bi sve to bilo tako. Sve bilo zajedničko. Draško, da uključimo malo i vas. Pokazali smo ovde knjige koje ste napisali. Koja je vaša knjiga, da li upravo ta koju ste napomenula, Džungla koja je negde prisutna na estradi, je li to najčitanije vaša knjiga? Pa najviše je bila Kad telo postane roba i danas... Prva knjiga o prostituciji u Jugoslaviji koristi se na fakultetu političkih nauka u ispitima, a ova druga prostitutka rata se koristi na defektološkom fakultetu. Tako da su značajnije su od ove. Ovo je jedna estradna hronika gde sam namjerno teo da pokažem koliko tono, ali i ružno, ali malo i lepo na estradi ušlo. Pošto je više toga ružnog, onda je to prevladalo. A o prostituciji to je jedna priča i životne ispovesti i sad spremam još jednu novu knjigu. I šta se dešava kada neko pročita vašu knjigu i susretne se sa vama? Kakvi su utisci tih ljudi? On se uopšte ne susretne, beže od mene. Jer me neki tužili, pa onda... A to mislite na ove koje ste opisali u knjizi? Pa da, jer ja sam ništa nisam izmišljao to. Sad ljudima smeta istina, boli. Strašno boli istina. Mislili su da će sve se sakriti, ali ja sam imao dobro dokumentaciju, ako nije bilo Google-a, niče me, to se, ono vreme, dokumentacije se sačuvalo, sve što se objavi o estradi, ovde, u celoj Jugoslaviji, ja sam sve to odlagao. Ali se danas čini da živimo u vremenu kada mnogi ljudi izmišljaju o sebi neke negativne priče i situacije kako bi negde povratili svoj status na marketing. Samo izmišljaju taj marketing lažni, izmišljaju tračeve, izmišljaju Mnogo izmišljaju. Snimaju kućne videofilmove i ostalo. Pa da, sve je to, sve je postalo. Pa kad vi možda mislite da postanete zvezda, pevačka zvezda u Hrvatskoj je postala Severina posle porno filma. To je ime i kod nas. Kako se zvao ono i prezivao što je snimio sa njom porno film? Pa ne mogu da se setiti. Pa Lučić. Ali Lučić nije valjda. Je to ovaj neki... Nije, Hrvat je Lučić, ali svi Lučići su bratčenici. I to na jahti. Pa da. A ja mislim da je samo učvrstila svoju poziciju. Ona ne, nego je već je bila popularna. A nije uopšte bila popularna. A? Ma kako? Da li je to nju negde izbacila? Tek je snimala prve one pesmice.
Ne, ne, mala. Pazi, ja se sećam nje, ne, ona je snimala još za vreme rata, gledali smo Hrt pokatkad. Ona je već počinjela da radi, tako da... Onda je videla kako... Ali je videla, čini mi se da je videla da je karijera baš ne ide onom putanjom koje je mislila. Pa Srpkinje u Hrvatskoj teško je da se probi. Njezica je Aljoša Vučković, a sestra Vučkova njena stanuje dole na Dorćovu. Pa dobro, nije to problem, to je... Kad bi govorili koliko ima Srba u Hrvatskoj... Da, Madonna isto tako počela karijer. Srpski političari, svi hrvatski političari su Srbi, a naši političari naravno nisu Srbi. To je već neka druga tema. Lepša tema je strada, manje politiku. Znaš zašto ovdje neće kaže da se legalizuje prostitucija? Znaš zašto se država što plaće konkurencije? Prema tome... Dobro, ovo ćemo izbaciti, ali pretpostavka je, ne izbacujemo ništa, emisija ide kako ide, tako je, bez seča. Šta hoću da kažem, pretpostavka je kada neko uzme neku knjigu da će u toj knjizi da otkrije nekakvu mudrost ili možda nekakvu tajnu, kao što je to slučaj sa Dejanovim knjigama, ili možda nešto što je bilo nedorečeno za njega u njegovom dotadašnjem životu dok nije otkrio tu knjigu. Koje tajne mogu da se otkriju u knjigama koje pišu za letnje sezone, za plažu, što bi se reklo. To pišu mnoge javne ličnosti, pa tu ima elemenata. Velika je greška ovog sajma što nema ni jedne nove knjige Marijane Mateu, zamislite. Nema. Zamislite, nema. Prođe leto, nema Marijane. Prođe leto. Kaže, još jedno nekoliko puta se uda Natasove korac, pa eto nove godine. Tako, znači, treba na Marijane Mateu, znate, takve knjige. Postale su to... A ko čita takve knjige? Stvarno ne znam ko čita, ali mislim da je to... Da oni lažu su to veliki. I sad, postavlja se kao... Da su to veliki tiraži, to lažu, to nema vesa. Ono što je ključno važno pitanje, zašto je uopšte Marijani važno da ona napiše knjigu? Ali nije ona to pisala. Nema veze, ona je potpisala knjigu, ona je zvanično pisala te knjige. A da, status. Status. Dakle, ipak postoji status iza onoga... Novinari su pisali knjige... Zvati se pisac, je li tako? Pa pisac je... Kod celu civilizaciju bio neka vrsta sudije svoga vremena. I ono što pisac zapiše kroz 100 godina se to društvo analizira na osnovu tih knjiga. A on ako preživi, ali knjiga ostaje. Nije važan on. On je svedok vremena. A knjiga ostaje, a on ako preživi, preživi. Dobro, dešava se da kada pročitamo neke knjige posle izvesnih brojeva godina i decenija, da zaključimo da je taj ko je nešto napisao, možda da samo nešto. Evo, mi upravo sedimo ovde, pravimo emisiju. Studio B, kažem, svi Beorađani, kažem, to je najjači medij Beorađanih, pravi Beorađana i pravi beoradskih srpskih intelektualaca. Studio B, pojam. Tu je radio čovjek svako jutro u 5 sati, dolazi u 7, su čuli Duško Radović. One tri knjige što ima Beorađe, Dobro jutro. To kao da je pisano pre, kao isto kao što je ono što je napisao Nušić, to je sve danas. Doktor, kupovina diplome, to je stalno. Sumnjivo lice, sumnjivo lice. Narodni poslanik je narodni poslanik. Gospođa ministarka je uvek gospođa ministarka, a ovo je baš mesto gde je takav svedok vremena bio Duško Radović. A šta nam to govori? Da se društvo uopšte nije promenilo? Nije se ništa promenilo za poslije 10.000 godina. Ništa se nije promenilo. Ali zašto se nije promenilo? Kako je moguće da društvo ne napreduje? Napreduje, nego pa ste, kao što ni kod životinja, najjači poriv je glad. Oni ubijaju zbog glad. A ja mislim kod Srba je ljubomor. Da. I na žene. I uvijek je postao. Ljubomor na uspeh. U Srbiji biti uspešan. To je najgora stvar. Ali čekajte, prvo imamo razlog. Dejan Lučić, pijunčina, masončina, satanista. Ja pisam špijunski roman. Kad sam pisao knjigu Tajne lopovskog zanata pre 30 godina, mislili su da sam bio lopov pa pisao o tom. Ali nemojte zaboraviti jednu značajnu stvar. Kada ljudi komuniciraju, veoma često može se desiti da se nisu najbolje razumeli. Možda neko ko je pročitao vaše knjige nije razumeo što ste hteli da kažete. Ne, moje knjige su vrlo jednostavne i u mojim knjigama nema žargona, nema psovanja. Izbegam strane reči maksimalno. Kad god hoću da napišem neku stranu reči, ne, ja pronađem srpsku reč. I svako ko je završio osnovnu školu može da je pročita. I svako ko pročita moju knjigu mora dva puta da pročita. Prvi put je pročita da bi saznao, a onda da bi naučio. Tako da moja knjiga u stvari upola vredi, znači dva puta je čitati. Ali činjenica je da u Srbiji postoji sindrom da komšiji crkne krava. To je, mislim, tako trivijalno sada kad se o tome priča. A nikako da komšiji bude krava, žive i zdravo. Ali ja znam, mi smo bili, svili smo u Rusiji, upoznali se s nekim prijateljima, drugovima postali prijatelji i oni su nam rekli, a kod nas nema to. Znate, kod nas kad se pojavi taj neki Aljoša ili Serjoža u nekom pulmanu sa nekim devojkama koje izlaze, niko ne kaže, u crkva da Bog da ili ovo. Ne, kažu,
vidi Aljoša, dobar je, uspeo je, i ja hoću tako. Ovde bi nas odmah ispio, uspeh se ovde ne oprašta. Kažnjava. I to se nikako ne menja. Zaista se ništa na ne menja se, pogledajte našu istoriju. Koji je vladar preživeo, retko koji. Zašto? Ajde da se vratimo na pisce. Postoji li u ovom trenutku u Beogradu neko mesto gde se okupljaju pisci? A da to nije sajam knjiga, evo nema, sad smo više, to u knjiženika je bio nekada. To je nekada bilo. Da li ima sada? Pa što vam kažem, ja uopšte ne idem po kafanama da bi se družio sa nekim. Ja nemam taj poriv da sedim u kafani da pijem, da se družim. Zašto idete u kafanu? Pa ja idem u kafanu da bi imao sastanke sa ljudima u vezi informacije. Ja nije bojem, znaš. Ja nisam bojem. Uživam u kafanama, mi idemo u kafanu da bi se družili, da bi saznao, da bi uživao u piću, u uživanju, u hrani, u lepim ženama, u dobroj priči. Sve se to spoji, posle onda nastane divna knjiga. Tako je pričao, recimo, kralj priča je bio Momo Kapar. Kad slušate njega, kad pričate, kad on priča, on je napisao jednu priču u Buri. Posle te priče vi odmah morate da jedete burek. Ali ne ima više onog bureka kad smo mi klinci išli u 2 sata, u 3 sata noć. Ima ovdje kod Jakovljevića. Ovdje je naš zano, odličan burek. To je fenomen. Eto, sve smo saznali u ovoj. A slušaj ovo, znaš li ti, to sam to da kažem na konto te da ne zaboravim. Kaže, u Srbiji godišnje ljudi umre više od, godišnje umire ljudi više od zavisnosti i ljubomore nego od side. Ovde ćemo da zastanemo malo, idemo na reklame, da malo stvarimo ovu priču, pa ćemo da nastavimo dalje. Da, mi nastavljamo dalje, evo ovde se jako lepo raspričali. Sanja, vas nisam pitala, jeste li razmišljali da napišete neku knjigu? Aha, pa da, bilo bi sad logično, pored Raška i Dejana, da i ja tu nešto kažem. Pa mnogi vaše kolege pišu sada. Da, ali evo o čemu se radi. Ja sam zaista celu prošlu godinu proveo, i to sam baš i Drašku pričao u njegove emisiji, angažuo sam devojku koja će dolaziti danima kod mene, snimati, a ja ću pričati. I tako smo mi radili jedno 2 meseca i ja sam stigao do svoje 20. godine. I onda sam rekao koliko mi godina treba sada da sve to ispričam i da to sve bude zabeleženo. Ali dobro, postupak je dobar, sve je to lepo zabeleženo. Čekam jednog dana da neko kaže daj mi te tvoje sve silne beleške da ja od toga nešto napravim. U krajnjem slučaju ja ću imati za sebe to snimljeno, sve šta je bilo kako je bilo, a mislim da je moja karijera, a pogotovo život moj kroz tu karijeru, prebogat i možda za jedno 3 karijere, a ono što je najinteresantnije, meni se čini kao da sam sada krenuo u neku novu karijeru i tek prestoji nešto predavnom, tako da će to biti verovatno 4. knjiga ili 5. knjiga, pa vidjet ćemo. Nastavak u sledećem broju. Da, samo, znate šta, sigurno da moja knjiga ne bi bila interesantna, tako intrigantna, jer ja mislim da neke ružne stvari o drugim ljudima ne treba iznositi. Ti može da daješ činjenice, jer mi smo svi pristali da budemo na estradi, mi smo svi pristali da budemo otvoreni za sve moguće medije i ne možemo da se žalimo ako nešto loše uradimo i neko to... Moram da paziš kako se ponašaš. Da, sigurno. Svi ostali mogu da se ponašaju kako god hoće. Onaj tamo što radi na parkingu, onaj što cepa kartu u bioskopu, šta ga briga šta radi u životu. Što ti nemaš mrlju? To će njih trojica, četvorica... Što ti nemaš mrlju karijeru? Što te nemaš tabu? To se slučajno možda desilo. Nema, ne daješ povoda. Pa dobro, desilo se tako, ali kažem... Mi ne smemo da se ljutimo ni na koga ako iznese, pod uslovom da bude istina, nešto u tvojoj karijeri što nije bilo dobro. To je cena posla kojom se bavimo. Apsolutno cena i to svi moraju da se slože u samom početku. Da, ti se bavila, zašto tebi nisu stabilide nešto pisali? Nemoj, molim te sada da krenu, pa da podupice... A šta? A ne može da krenu, može da izmisle. Nisi dala povoda. Sigurno bi pisali da si došla na neko javno mesto, napila se, popila se na 100 stekla, vidite, i to bi bilo. I kako se sad ljutiš ti kao pojedini ove kvazi pevačice i te kvazi zvezde, te dama od skandala, te ovako koji žive od trača od skandala, koji pljuje, evo jednom jedan, neću da pomenjem, zapretila je novinar, Blica će da ga ubije, da će da uništi redakciju, to. To su javne pretnje. Draško, da ti kažem, kad smo kod toga, ja sam bio sa nekim prijateljima i prijateljicama u Hua Hua splav, popeli smo se na stol. Bio je jedan ministar pored mene, ali to je toliko bilo, kako da kažem,
normalno, jer su svi bili na stolu. A pa da to je u redu onda, ali ovo što oni... Sam ne bi nikad... Što se spustio? Sam ne. Što se spustio? Da, da. Meni je za ponašanje poznatih ličnosti su bili, kao primjer, Bata Živinović i Ljubiša Samardić. Ja sam počeo karijeru kao fotoreporter. Jer u novinarstvu je, kada sam ja počinio, novinarstvo je bilo pod kontrolom komunista, koji, ne pod kontrolom, nego njihova deca su postojala po novinare. I novinarstvo je bilo odmah posle diplomatije, statusno. I ja sam ušao u novinarstvo na mala vrata kao fotoreporter, jer to nisu vodili računa, pa sam onda imao sreću da sam radio u Borbinom svetu, gde su bili tada najbolji novinari. I ja sam kao fotoreporter išao sa njima i imao sam najboljeg učitelja u fotožurnalizmu, Nikolu Bibića, koji je bio genije fotožurnalizma i to je bilo dobro jer sam pored iskusnih novinara skraćeno naučio zanat nego oni koji su išli po toj partijskoj, ne partijskoj, nego rodovskoj liniji, oni su odmah dobijali veliku šansu ali nisu imali od koga da uče zanat. Recimo, neki mladi kompozitor ili muzičar pored Sanje, naravno da će mnogo više naučiti za 2 godine pored njega nego 10 godina da sam čeprka i da otkrije. Od ponašanja, od komunikacije sa ljudima. To je sreća ako si to uradio. To mnogi nemaju sreće da budu sa velikim ljudima i da ne prečicom, nego mnogo brže mnoge stvari urade u životu. To je najvažnije. To je u svakom slučaju nešto što bi trebalo da bude osnova svega i način na koji se dolazi do nekog rezultata. Ovi danas neki novi klijenci zovemo novinarstvo, oni uopšte ne uče. To je posebno. Oni uče samo od Google-a. Uopšte ne razgovaraju sa starima. Znate šta je najočajnije u celoj toj priči, ako ja samo mogu, obzirom da nam je ostalo jako malo vremena do kraja, ono što je očajno u našem poslu je što veoma mali broj ljudi, recimo kada se završi ovakva jedna emisija, ljudi vas ne pozovu da kažu jo, što je bilo značajno i važno ono što ste rekli ili to sam naučio i tako dalje. Ne, oni vas zovu da vam kažu da vam nije bila dobra frizura ili nešto drugo. Dobro, ne samo se transmite.